Petar Spasojević, 61 godina, iz Beograda. Ostalo s tobom da te ljubi kad budeš sama. Petre, zbog čega ste odlučili da se prijavite u emisiju? Nisam odlučio da sam ja odlučio, nego eto, prijatelj me prijavio. I sad nisam hteo, ali kad bolje čovjek razmisli, kaže, pa šta, neće da fali ništa, znači, bit će to interesantno. Koliko dugo se već bavite muzikom? Kad ste zavoljeli muzikom? A muzikom se bavim skoro ceo život, s tim što sam to radio, bilo je interesantno, svirao sam na praheru. Ko zna šta je praher, to je ono za trešenje tepiha, onda sam ja to svirao kao na praheru. I to je već krenulo tad da me, počnem da pevam uz taj praher i to, pa posle malo gitara i onda mic po mic dođoh do, igrom slučaja, do kontrabasa. To je moj pokojni drug. Ubacio me da svira mesto njega. Ja kažem, pa ne znam, ja to kažem, ej, to ti je isto, znači zadnje četiri žice na gitari, to sviraš i to je opušteno. I ja tako krenem da sviram kontrabas. To je bilo otprilike početak moj. Tako da ja generalno sviram kontrabas. Počeo sam da pevam relativno skoro, mislim, možda 10 godina da ima unazad da pevam. Inače, tercu uvek neko. Kad neko peva prvi glas, ja vam pevam drugi glas i tako, to je bilo to. Što se tiče muzike. Moram da vas pitam, naveli ste u biografiji da ste pobegli od kuće i da ste imali veoma, da kažem, teško detinjstvo. Pa da, bilo je problematično, kažem, bilo mi je malo patetično da to kažem, ali otac i majka su se razveli i onda mi smo imali tu problem sa ocem, ja sa sestrom, sestra je mlađa 7 godina. I onda smo mi tražili tu neke krivine između da mi izađemo kao neko ko ima neke svoje potrebe, kome je potrebno nešto, a nismo mogli da imamo zato što je situacija bila jako komplikovana, ta porodična. Tako da to je bilo, onda sam ja vukao sestru, znači to je bila priča, zvali su nas kao Nikolica s prikolicom, to je ono. Znači, gde god ja, tu ide sestra. I onda odemo na vaša, recimo, ja vodim nju, ona mala, ja, tako. To je bilo interesantno. Danas ste oženjen čovjek, imate dvije kćerke, one su vam bile podrška. Da, da. A pesmu ste posvetili supruzi. Naveli ste da je ona bolesna. Jeste. Pa, koliko će ovo značiti i šta ste zapravo zavali? To ovo je bilo iznenađenje. Teli smo da napravimo iznenađenje za nju. Znači, ona nije znala, nije imala pojma da ću ja da učestvujem, da ću biti tu, tako da ovo je bilo iznenađenje, kao, verovatno će da se obraduje, ali sad, s obzirom da se već iznervirala, pošto nije znala gde smo trenutno, tako da to će da bude onako škakljivo. A šta je u stvari suprug? Pa ima rak. Ima kancer, koji je metastaza već treća, sad je nešto krenulo i na bubrik, tako da komplikacija je generalna. Zbog čega ste baš izabrali da pevate Kemala Montena i baš ovu pesmu? Zato što sam odrastao na Kemalu Montenu, to je bilo nešto što sam, znači italijanske pesme, Kemal Monteno koji se uklapao nekako u tu zvučnu sliku, i sa druge strane Toma Zdravković koji mi je isto, znači on je malo više vukao na Španiju i tako, ali to mi je nešto što sam zavoleo od malih nogu. I to sam u principu i najviše peo. Pevam sve i svašta i volim zabavne, volim Zdravka Čolića, volim Indekse i tako, ali ovo mi je ostalo nekako najupečatljivije. Tokom nastupa rasplakali ste publiku, kako ste se vi osjećali? Pa malo mi je falilo, još kad je čerka izašla, malo mi je falilo. Knedlu sam progunao, ali držao sam se dobro. Da li se vaše čerke bave muzikom? Pa ne, ova starija, ne, ona je završila u višu tekstilnu,
A mlađa je završila akademiju, svirala je violinu, klavir, šta ja znam, ovo sve što ima, stoji, peva lepo, peva odlično, peva bolje od mene. Ali sad je završila je tu teoriju u stvari i sad je počela da radi kao, sad je kao nastavnik. Nije profesor još, ali i nastavnik. Žiri je rekao za vas da ste vi pravi beogradski šmeker. Šta znači biti pravi beogradski šmeker? To znači da si odrastao na Čuburi negde otprilike i da si pratio te tendencije koje su bile tih, da kažem, 80-ih godina na Čuburi. Koje su to tendencije? Pa to da shvatiš kako šta radi, kako šta funkcioniše, da se ne ponašaš kao nevaspitani tinejdžeri, nego da to sve ima svoje neke, sve to ima neke svoje mere, granice i to, prilike. I za kraj moram da vas pitam, za šta nikada nije kasno? Nikad nije kasno da se voli strasno. Aha, aha. I nikad nije kasno da čovjek počne da radi nešto što sanja, što voli. Znači, ma koliko godina da ima, ja sad imam 61, nikad nije kasno da kreneš nešto iz početka. Nešto što si voleo, što nisi probao, što nisi stigao. Tako. Da li ova emisija na neki način delit će ostvarenja nekog vašeg? Jeste. Taj deo, to sam pričao u onom prvom intervju. Nešto ipak je nešto interesantno što ću da ostavim, recimo, mojim unukama, unuku, kao vidi deda bio na televiziji i tako dalje.